proleće te sada već davne i daleke 1968. godine činilo mi se da svi osim mene imaju žene svog života. Vreme je neumitno prolazilo, a ja sam sve više predosjećao da će se tih dana najzad i meni nešto veliko i lepo dogoditi. E pa onda, da vam se predstavim, ja sam Stojče, pošteni biznismen, čiju ženu napadaju pokvareni muškarci. A mili moj, nemoj da kidaš živce, ja sam na sigurnom mestu. Gde je lova? Brojim do 3, a onda pucam. Prema neproverenim podacima još jedna nova nemačka divizija kreće prema nama. Kad dođe do borbe, nemojte mi se puno junačiti. Prema tome moramo napustiti naš plan za prodor u Srbiju i Makedoniju. Ako s tobom ludim ne izgubim glavu, ne znam s kim ću. Ma ne beri brigu. Koji si ti krasni? Obožavate Mišo, znaš? Mišo, mali je debil. To se rađa tako. Koji si ti parazak? Koji sam ja kraj. A što ti je reka, Jano? Raspadaš se. Vidi ovog Vavurdana. Au, strašan je. Tu je onaj njemački. Hund se zvao. Kakav samotnjak? A Vuk samotnjak. To je onaj što kažu da se odbio od čopora pa sad sam diže i harači.